A junače, misliš da ćeš da odmaraš ceo dan, nema. Izvolite. Obećanje daš majici da joj nećeš prirađivati isto, isto. Onda te Milica opet štipa i opet udara i optužujete da si je štipao, a svi smo videli da si je ti samo zagrlio. Tebi na kraju svi budu krivi osim Milice. Ne sjećam se da me neđe optuživala da sam štipao. Aha, da, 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 da. Okej, da, sjećam se. To je bilo kad sam je... Kako se ne sjećam? Ne, ne, sjećam se sad. To je bilo one večeri kad je haos ona izbio. Pa sigurno, kad sam je odvajao, da, nisam ju štipao uopšte, nisam štipao. Ne, kad si mi uhvatio, kad si mi rekao dođi ovamo, kad si mi odvao u pub, ja sam se ispravila tu, nisam rekla da me štipa, rekla sam nemoj da me, rekla sam pusti sama ću da idem. Jer onda se to delo, znaš kako, kad si pusti, pusti. Pa to je ono što delo, da. Kao da te uštine na kvarnu, a ti ne možda izdržiš, nego se izvrištiš. Nije, nego sam ja se ispravila, sam se ono uhvatio, ajde u pub, jer je mislio da ću da se vratim u kuću. I ja sam rekla pusti sama ću i onda smo ušli u pub. Nije me štinu, niti sam ja njega. Što se tiče tog odnosa, haosa, ludila, mog, njenog, u odnosu, u vezi, to ja sam juče, prekjuče rekao da od onog, stvarno sam kod samog sebe prešao svaku granicu sam kod samog sebe prešao i da neću neke stvari dozvoliti sebi više u narednom periodu što se mog ponašanja tiče lično, da neću ugrožavati te ljude u smislu da ću im ja priređivati da se nerviraju odavde svojom briskom, neraspoloženjem, nezadovoljstvom, nekomunikacijom sa drugim ljudima i tako dalje. Mencure, ti si udarao u jednom momentu u pušioni samog sebe. Ja kad sam jesam, bio učesnik, sjećam se tih kada histerišem, snimaka, ja mislim, ajde, dobro, šta to moj je bilo, tako to, a kako znam. To tvoji doživljavaju? Znam. Teško mi je bilo u tim trenucima, razumem, Ivana. Došlo mi je preko glave. Već sam 8 mjeseci ovdje. Već sam svašta slušao. Dobro znaš šta slušam od strane ljudi kad ih i komentarišem i kad uđem s njima u rasprave. Ljudi ne biraju sredstva, ne biraju način. S njom kad uđem, sve to dođe na kraj da prsne čovjek, razumiješ? Lakše mi je da trpim da me neko udari nego da mi kaže neko neke stvari. Shvataš što ću ti kažem? Da ne pričam sad konkretno u detalje o stvarima. Lakše mi je to iskreno da ti kažem. I onda ja imam, ja moram da, ja pucam. Shvataš? Ne znam više šta bih uradio. Ja sam sigurna. Najrađe bi otišao, najrađe bi u tim trenucima kad to uradim samo otišao. Ali znam da ću napraviti trostruko veći problem. I onda ne znam šta ću više, od bijesa, od nervoze. Ja sam sigurna da i tvoja podrška i tvoja porodica bi podržali vezu kakva god daje da vide da si ti srećan. U narednom periodu... Niko ti ne bi rekao beži kad... Naravno, razumijem. Oni to ne podržavaju jer vide tebe... Naravno, razumijem ja sve to. Sve razumijem i razumijem ih i shvatam sve što se dešava. Ali ja, ono što je do mene u ovom trenutku, što mogu, a u nekim situacijama sam nejak. Ja sam nejak kad su neka situacija u pitanju i nezreo, kad su emocije u pitanju, emotivna stanja, emotivni odnosi, ljubavni. Tu... sam nejak. I kraj. To ne mogu da kontrolišem. Ono što mogu da iskontrolišem jeste svoje ponašanje u narednom periodu. I to je sve. I dao sam obećanje i sebi. Prije svega sam sebi obećao. Obećao sebi. I majci, dao si reći. Obećao sebi. I to je to. Neće mi isprovocirati ništa. Ne želim da se stvarno nekim situacijama izlažem. Da ti ne dužim. Ima još pitanja sigurno. Ali Bože zdravlja, od sad ću se posvetiti sebi. Trening malo ludilo, zezanje. Ovo malo što je ostalo do kraja. Pa posle ovoga, Bože zdravlje, vidjet ćemo. I treba. Hvala ti, Ivana. Pitanje za Anu. Ana, zašto lajavaš Dalilu zajedno sa carem i govoriš da će sve do kraja da se raskrinka i Dalila i Dejan? Ti bi to voljela...